kad ste otvorili ta okna. I isti taj materijal ćete iskoristiti da ga zatvorite. Izvolite, gospodine Borivoje. Izvinjavam se, predsjedniče, što sam dao gospodinu Borivoju reč. Ne možete vi da dajete reč, ne dajete vi reč, ali će gospodin Borivoje dobiti reč. A prvo vi nam odgovorite sve za vode i za sumpornu kiselinu, pa će onda gospodin Borivoje ponovo dobiti reč. Jasno. A onda je gospodin Štefika, lider opozicije u Krupnju. Izvolite. Evo onda, nastavit ću dalje. Treća vaša stavka bila je patent.